Moram da vam pokažem nešto, znači, ovo je fantastično. Ova mala bubica, znači, to je ona, samo da pazim da je ne povredim, to je ona zelena, znači, ono vrišteće zelene, one bube. E, fore što, ona invading, koja znači, ovu našu sobu, ja ne znam, ovo je tipa već jedno deseta, ova buba. Fore o tome što kad smo živjeli na Frškaću, imali smo par saksija ovih mojih filandendrona i šta ja znam, koji su tamo bili. I valjda se te njihove larve ili šta već ušle su u tu zemlju u saksiji. I bukvalno, tako s vremena na vreme, znači samo popinguje neka buba i tako počne da leti po sobi. I moramo da je hvatamo. I sad, pre neki dan smo išli tamo na Frušku goru i ja sam pustila tih desetak buba koje smo... Bilo je hladno, nismo mogli nigde da ih pustimo. I sad kad smo išli tamo, kad je utoplilo, odmah sam ih pustila i ono sve ku. I evo sad ladno sedim i ova mališa na ovoj, znači leti po sobi, sve u 16. Pa sam uzela ovu jednu plastičnu i stavila sam malo piljevine od sneguljice. Nadam se mi neće zameriti. Da ima gde da se okrene. Inače, ovi bagzi mali, mi ih zovemo bagzi, jedu banane. I potrebno im je, znači, pošto mi, ja ne znam, bilo ono tipa minus napoju, kad su prve počele te bube da izlaze iz te saksije, znači, ne mogu da verujem. I mi na internet kao da vidimo šta je, onda tu smo prošli da oni jedu banane i da je potrebno, znači, da im staviš ovako, bukvalno samo jednu mokru krpu i onda one se naslone na tu krpu koja je, mislim, isceđena, jel? I odatle kao crpe vodu. I tako prežive i jedu banane. Znači, ja sam svojim očima videla kako jedu banane, to je nešto nevjerojatno. Tako da će sad ovaj mali Bugsy, moram još da mu stavim ove piljenje, sačekat će sad za vikend da je odvedemo tamo. Mališ. O Bože. I ne mogu da vedem, znači, to sve iz ove saksije lude, znači, ono, izlaze ti Bugsy. O, mir, mir, mila moja. Gde si, Miko?